Dobar dan, poštovani gledalci. Gledajte, mi smo najbolji Srbije na početku. Predsjednik Srba Sara Vučić je u klubu Beograd. Pričamo se uživo. Bere vest 2, halo? On je plati penzije, predsjedniče. I koji nam ne uražavaju naše javne financije. Time postičemo stopu rasta. I zato ih ja molim da ubrzaju svoj rad, da pre nego što odu na brčkanje i kupanje, molim ih ko Boga da provere stanje svojih projekata još jedan put i da počnu da troše te pare, tih 700 miliona evra koje do sada nisu potrošene. A veoma sam radostan, veoma sreća, stopa deficita bit će mnogo manja od one koje smo očekivali. Dakle, nećemo imati... Prt.
procene industrijske proizvodnje i poljoprivredne proizvodnje, čekamo građevinarstvo da bismo mogli to da uradimo. Srbiji, građani Srbije mogu da očekuju značajno povećanje plata i penzija. U uslovima pandemije koronavirusom, posle godina za redom u kojima smo značajno uvećavali primanje ljudi, to ćemo da uradimo i u ovoj godini i ja verujem da kada pređemo prosečnu platu od 600 evra, da će onda ljudi na vidiku da vide ono što nam je bio plan Srbije 2025, prosečna plata od 900 evra, što će da znači da će u Beogradu prosečna plata da bude već početkom sledeće godine preko 760-770 evra. Govorimo o neto plati, o onome što ljudi primaju. Tako da, to su stvarno dobre vesti, ali toga ne bi bilo bez ovoga. Toga ne bi bilo bez rasta, toga ne bi bilo bez rasta u građevinarstvu, toga ne bi bilo bez velikih poslova koje smo imali, bez velikih snova koje smo imali, bez velikih stvari koje smo položili. Tako da ćemo taj naš maksimum koji danas imamo u visini plate i penzije, nikada nismo imali više plate i penzije, samo ćemo da uvećamo. I stizat ćemo, verujem da ćemo jednu zemlju Evropske unije da prestignemo svakako po primanjima do kraja godine, a onda sledeće godine nam ostaje da prestignemo još jednu i da se približimo još jednu. Tako da, polako stižemo. Zaostajali smo mnogo i dugo, ali polako ljubo, ljubo. Plate, penzije. Hvala. Poštovanje. Poštovanje. Skupštinu kada ste vi govorili o Kosovu. Podsećam, ona je rekla da taj razlog ima ime i prezime. I kako komentarišete njenu izjavu da je razočarana time što je, po znacima navoda, propalo obećanje da će u roku od dve nedelje biti otkriveni svi detalji i imena ubica Olivera Ivanovića? To je prvo pitanje. Drugo pitanje tiče se, dakle, ponovo aktualizovane priče o katastrofalnom stanju i nehumanim uslovima u ustanovama u kojoj govorili deca ometena u razvoju. Vaše mišljenje, s obzirom da to treba na kome je odgovornost i da li će nadležne državne institucije reagovati. Treće pitanje, 1. jul ističe rok po Vašingtonskom sporazumu što se tiče preseljenja srpske ambasade iz Tel Aviva u Jerusalim. Hoće li se ambasada seliti i kada? I četvrto pitanje, ukoliko uopšte planirate da date neku reakciju na poslednju hašku presudu. Hvala. Hvala. Uvek možemo da govorimo o meritumu i o tome ko je odgovoran za sukobe na prostoru bivše Jugoslavije. Ne mislim da ovo isto i vreme za to. Mislim da je strahovito važno da ukažemo ljudima na činjenicu da su u predmetima predmetima. Da neke zemlje pokrenu istrage i po tom pitanju. Tada su promenili sudsku praksu i to je bio način i razlog da je i Gotovina i Markač, ali i Perišić, a prvostepeno i Simatović i Stanišić budu oslobođeni odgovornosti. Tri godine kasnije, kada su oni pravosnažno oslobođeni odgovornosti, po žalbi tužioca ponovo se sudi Simatoviću i Stanišiću, i posle tri godine se ponovo menja sudska praksa i vraća se na ono staro. I oni bivaju osuđeni za zločinu šancu bez udruženog zločinog poduhvata. Ja mislim da je to slika i prilika političkog delovanja Haškog tribunala, ali da mi sami moramo da razumemo šta je bila namera od početka do kraja, da smo dobro shvatili šta su nam kao poruku poslali, i da razumemo i svoju poziciju, da moramo da čuvamo mir, da moramo da čuvamo stabilnost,
bila takva osveta za nešto što ne mogu da razumem tačno za šta. I pored toga što ne želim da kažem da smo mi bili anđeli i da nije bilo zločina sa srpske strane, naprotiv. Tako. Dakle, je bukvalno jedio i samo se pitam ima li je kraja. U svakom slučaju mi moramo da idemo uzdignute glave, moramo da štitimo svoje nacionalne i državne interese, da budemo deo Evrope i sveta. Evrope i sveta. Što pokazujemo govori koliko je Srbija i koliko je Beograd deo Evrope i sveta i koliko je to važno za nas. Drugo, pisali ste me za stavove oko razočaranosti Milana Popovića. Ja sam razočaran. Ja sam predstavljen razočaran prištinskim organima, ali i mnogim iz međunarodne zajednice koji nam nisu dostavili snimke i podatke koje smo tražili. Naše službe su radile danonoćno i dan danas rade na tom slučaju, nastavit će da rade. Ali pošto ja razumem nakanu raznih ljudi, i slušao sam to već mnogo puta, i nikada neću da bežim od toga da prevedem ne vaše reči, već onih političara koji zajedno sa tajkunima drže deo medije u Srbiji i koji vode kampanju i protiv mene i protiv države. Naime, već mnogo godina, kada god ne znam kako da izađu na kraj sa rezultatima, a meni je drago što se videlo i kroz vaše pitanja da niste bili naročito zainteresovani ni za današnje, ni za jučerašnje, ni za sutrašnje rezultate, već za ono gde mislite da postoji mogućnost da mene, kao personifikaciju jednog dela izvršne vlasti, možete za nešto da napadate. Slušao sam mesecima i godinama kako sam negde posredno učestvovao u ubistvu Teodora Ivanovića, što je neglupost, nego nemam reči koje bih izgovorio po tom pitanju. Onda kad je to postalo onako besmisleno i sumanuto, i kada ste tu ženu napadali... Napadali. Mene ne interesuje nikoga kritikujete, nikoga pretvarate u zvezde. Mene interesuje istina i mene interesuje činjenica. Onda ste pokušali da kažete i pričali bajke o tome kako ja to znam, nešto i nešto se skriva oko smrti gospodina Cvijana, oko mnogih drugih. Cvijane. I bio sam primoran i moja porodica i ja da slušam najgore gluposti, najgluplje teorije zavere i najgore ludosti. I tome neće biti kraja. Tome neće biti kraja zato što pojedini tajkuni u Srbiji su toliko obesni, toliko arogantni, toliko sumanuto im je potreba novac. Jedino novac. Jedino. Da ne znaju više šta da rade. Govorimo i o političkim tajkunima i o medijskim njihovim prijateljima. Satrapima, kako hoćete. To je lepa reč. Saradnik. Dakle, ti ljudi će za novac da urade sve. Da unište čitave porodice. Da uništavaju ljudima živote, da ih predstavljaju ubicama, narkodilerima, jer ti ljudi nikada ništa slično nisu radili. Tako da mene zanima istina. A istina je da ja verujem nadležnim državnim organima u njihovom postupanju i delovanju i vezano za decu ometenu u razvoju. I užasno sam slikama koje sam video iz perioda vlasti Dragana Đilasa, Marinike Tepić, Vuka Jeremića, te slike su jezive. Zaista jezive. A ako se nisu popravili iz tog perioda, to su slike koje sam video, jer su oni govorili o teškom položaju, pokazuju slike iz 2012. godine. A ako se te stvari nisu popravili, onda to na sramotu i našem nadležnom ministarstvu i svim ljudima koji to nisu uradili. I lično ću se postarati da svojim zahtevima možda i sam odem da posetim neko od tih ustanova, da vidim u kakvom stanju ta deca žive i uradit ćemo sve da se to promeni ako je to tako. Iako imam uveravanja nadležnih organa da stvari stoje drugačije. Dakle, lično ću se angažovati po tom pitanju zato što za mene ne postoji važnije pitanje od pitanja budućnosti naše dece. I kao predsednik Republike neće mi biti teško da posetim svaki od tih domova i da vidim u kakvoj situaciji, u kakvom stanju žive, kakva je nega, kakva je briga i šta je to što mi još možemo da učinimo. Kao što smo desetostruko uvećali iznose novca za našu decu koju treba da lečimo u inostranstvu, kao što smo za ove lekove koji su retki i preskupi.
Srbija ide napred i koliko se Srbija promenila. Promenila, Vuk Jeremića. Što danas, ovdje sa vrha Beograda, možete da vidite koliko se naš grad i koliko su se naša zemlja promenili. Imali ste još jedno pitanje, ako se ne varam. Što se tiče ambasada, mi smo imali dogovore, ja sam imao razgovor s izraelskim premijerom i jasno sam mu rekao da nisam potpisao zajednički dokument sa Albancima i Amerikancima, već samo sa Amerikancima, a to se ticalo i odnosa Izraela prema nama. Izrael je među vremenu priznao Kosovo, a mi razgovaramo i sa Amerikancima i nemojte da se sekirate za poziciju Srbije i sa Evropskom unijom. Mi ćemo u skladu i sa međunarodnim javnim pravom, ali i sa interesima Srbije, a ti interesi su promenjeni od trenutka kada je Izrael priznao nezavisnost Kosova, donositi odluke u budućnosti. Poštujući prijateljstvo sa Izraelom, ali razume se poštujući i sebe. Ne možete da nam kažete mi smo priznali nezavisnost na delu vaše teritorije, a vi ajde izvolite zato što vas pritiskaju oni koji su i nas pritiskali, radite to isto. Ja tu logiku ne prihvatam, ja sam predsjednik suverene i nezavisne Srbije i moj posao da štitim interese naše zemlje i našeg naroda. Izvolite, ako imate još neko pitanje. Dobar dan, Nikolina Berger, televizija. Pitam se da imate vremena, imam tri pitanja. Pre svega... Jedan sve odgovorio, kako je trebalo, pokazao poštovanje, hvala vam. Predsjedniče, kako komentarišete činjenicu da je predsjednik Skupštine Crne Gore Aleksa Bečić izjavio da poruke koje dolaze iz Srbije nisu ni bratske ni prijateljske? Posebno, šta mislite o priči da su ćerke Zdravka Krivokapića napadnute? U MUP-u su to demantovali i rekli da nema dokaza da je reč o bilo kakvim napadima. Moje drugo pitanje tiče se intervjua u novom izdanju Novog magazina sa Šaipom Kamberijem, koji je rekao da današnja Srbija nije dobra ni za Srbe. Tome se čini se slaže sa predstavnikom bivšeg režima Draganom Đilasom, ali šta vi o tome mislite? I ako može treće pitanje, izašli ste na naslovnu stranu novog Đilasovog tabloida, da li očekujete takvu čast i u narednim izdanjima? I ako možete samo kratko da se osvrnete na post poslanice Biljane Pilje da je reč o stranom mediju i stranim plaćenicima. Hvala. Da najprej odgovorim na vaše poslednje pitanje. Srbija je slobodna zemlja. U Srbiji je sloboda štampe zagarantovana. I u Srbiji svako ima pravo da kaže što želi. Dobro je da se ponaša odgovorno i ozbiljno. I naravno da ne čini krivična djela. Što se mene tiče, nema problem sa tim. Nisam tužio ni jednog novinara, nisam tužio... Jeste. ...za izgovorene bezbrojne laži, neistine, falsifikate i sve drugo. Potpuno je nepotrebna, štetna i loša bila izjave... Telefon, evo me. Vuk Jeremić je to. I lično sam je zamolio da taj post ili tweet, ja se ne razumem, to skloni. Zato što ako smo mi ti koji smo s pravom napadali one koji su spaljivali Vesićevu knjigu, inače pristojnu, dobru knjigu koja možete dosta toga da naučite, preporučio bih Đilasu i Tepić, vidim da oni ne vole da čitaju Jeremiću i ostalima da pročitaju nešto u životu. Dobre knjige, mnogo toga imaju da nauče. Spaljivali su knjigu. I oni su se time dičili, zato što im se nije dopadao autor. Ja volim ljude iz najveće stranke u Srbiji. Govoriti nešto o novinama nije baš kao o knjizi. Nije to taj nivo. Ali ih molim da ne govore loše. Imaju pravo da negiraju nešto, imaju pravo da kažu da je to neistinito, imaju pravo da kažu da je nešto loše, ali ne smeju da vređaju novinare, ne smeju da spaljuju, poseku. Mi ne smemo da budemo slični onima koji su Srbiju razoreni. Istok Evrope, jer ovo je zaista veličanstveno, a vas molim da im pokažete svih ovih, svaki ugao ovih 360 stepeni, kako izgleda ne samo Beograd odavde, već i mnogi drugi delovi naše zemlje. Sve najbolje želim vama i vašim porodicama. Dobrodošli na ovaj divan prostor i na ovaj divan događaj. I dragi prijatelji, još jedan put veliko hvala na izvanrednom poslu koji smo zajedno. Živio Kulebra. Hvala vam mnogo. Živjela Srbija. Hvala, predsjedniče. Ukućine Kula Beograd, završamo mi najbolji sabis danas, vidimo se sutra u 11.30. Želimo vam prijatelj dan, hvala. Ovaj program nije preporučen.